Hvala predsedavajuća. Pa evo zaista jedne teme za koju je teško reći zašto izbegavate da je stavite na dnevni red. Kada je odmah nakon izbora 2016. godine lično Aleksandar Martinović, predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, zatražio da se formira anketni odbor i utvrdi šta se zaista desilo na izborima 2016. godine. Pa evo i mi to isto tražimo što traži i predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, da se utvrdi šta se zaista desilo na izborima 2016. godine i ko je onaj ko je naložio direktoru Statističkog zavoda Srbije Miladinu Kovačeviću da pokrade glasove, da pokrade izbore i da namešta onu statističku nebulozu o tome da su Dveri ostale ispod cenzusa, pazite, ne za jedan glas, ne za 1%, ne za 0,01%, ne čak ni za jedan jedini glas, nego za 0,75 od jednog glasa. To je namestio legendarni gospodin koji je na čelu Statističkog zavoda i koji je po nalogu Srpske napredne stranke imao obavezu da 4 dana broji ispod 1% glasova da bi dokazao da su Dveri, odnosno koalicija Dveri DSS ispod cenzusa. Zamislite kolika je bila problematika vladajuće Srpske napredne stranke da ne dozvoli ulazak Dveri u Narodnu skupštinu Republike Srbije, da su 4 dana brojali kako bi namestili da Dveri budu ispod cenzusa, pa nisu uspeli. Ali evo, ako ima nešto sporno, što nećete sada da glasate, da se napravi jedan anketni odbor i da ispitamo ko je krao na izborima 2016. godine. Da ispitamo šta je radio Miladin Kovačević u Republičkoj izbornoj komisiji i po čijem nalogu je radio. Jer znamo šta je Aleksandar Vučić javno obećao Dverima još pre više meseci kada je rekao da Dveri više nikada neće ući u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Zamislite predsednika države koji obećava jednoj poslaničkoj grupi da ona više nikada neće ući u ovaj dom Narodne skupštine. Šta to znači? Da ćete ponovo da kradete izbore? Da ćete ponovo kao 2016. godine da pošaljete Miladina Kovačevića da namešta rezultate izbora i da 4 dana broji 1% biračkog materijala? Ali ako ja nešto grešim, ako ja nešto nisam u pravu, pa zašto vi ne glasate za sopstveni predlog koji je predložio u svoje vreme Aleksandar Martinović da se ispita šta se desilo na parlamentarnim izborima 2016. Pa zato što nešto krijete. Zato što ne dozvoljavate da javno sazna kako ste krali izbore. Zato što ne dozvoljavate da se vidi kako kontrolišete medije, kako kupujete glasove, kako pretite ljudima da će ostati bez posla ako ne glasaju za vas. Kako šaljete vaše batinaše širom lokalnih izbora u Srbiji, pa tako i sada u Dragačevu, gde je više stotina naprednjaka smešteno u hotelu. Vreme.